Zašto pominje institucije? Zato što je Milo napravio jedan model koji su ovi primenili ovde. Na mnogo radikalniji način. Znači, to je sistem jedan u kome su država, partije i mafija potpuno integrisani. Zašto ovo kažem sve pominjem? Zato što je Milo Đukanović isto uništio i instrumentalizovao sve institucije bio. Znači, od, ne znam, Vrhovnog suda, specijalnog tužilaštva, pa nadalje. Sad kad idete u Crnu Goru, svi ti ljudi su u zatvoru. Da li imate situaciju da je Vesna Medenić u zatvoru, dakle, da je Katnić u zatvoru, da je maltene ono, ceo stari vrh DPS-a u zatvoru i spekuliše se ozbiljno kad bi Milo Đukanović mogao završiti zatvor. On je dole, Duško Knežević kao potencijalni svedok saradnik je u zatvoru, svi kažu da je to zbog toga da ga neko ne bi, jer je sigurniji unutra nego na polju. Tako da hoću da kažem da i ovo što nama izgleda ovde, dakle svi ovi ljudi koji čine razna nepočinstva i nedela sve intenziviranija u Srbiji, od Zagorke, Dolovac pa nadalje, ljudi, mislim, to je skandalozno, dakle, kako su institucije blokirane i kako ovde pravna država funkcioniše samo kad treba da maltretira običan narod ili da uradi nešto za gazdu, a da van toga ne postoji, da vrlo lako može da se desi da ti ljudi u roku od 2-3 godine takođe budu tamo gde su sada Milivoje Katnić i Vesna Medenica koji su slali nevine ljude u zatvor i tako dalje.